Ne treba nam država bogata, ne treba nam država, ne znam, sa jakom policijom ili jakom vojskom, ako mi jedemo lošu hranu, ako udišemo prljav vazduh, ako pijemo zagađenu vodu, šta će nam takva država? Mi zaista želimo da kao ljudi koji su zabrinuti za stanje u gradu, za očaj, za nemar prema ovom gradu, za neke ljude koje ne znamo odakle su došli i koji nam ga komplet devastiraju kao da smo mi idioti bez svoga ja, da pokažemo da i mi, ako Bog da inšala, umemo da se organizujemo i da pružimo otpor i tima i takvima i takvoj priči i da ponudimo nešto novo. Naši ciljevi su ovakvi, da prvo u ovom gradu ljudi nas prepoznaju kao neku građansku i gradsku opciju. Znači, namerno plediram ili dajem akcent na to da je ovo građanska opcija zbog toga što u ovoj našoj zelenoj priči ljude ne delimo ni na vere, ni na nacije, ni na pol, ni na rasu, ni na uzrast, ni na šta. Znači, kogod misli da može da u ovoj priči nešto pomogne i podigne na jedan kvalitetniji, novi, bolji, jači svetski nivo, on je dobrodošao.